Na sednici gradskog veća Niša ne samo da nije usvojen predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada dečijeg odmarališta Divljana za 2015. godinu, već je ova tačka na predlog gradonačelnika skinuta sa dnevnog reda. Izrečene su mnoge zamerke na rad odmarališta Divljana i to ne treba kriti, kaže gradonačelnik Zoran Perišić. Ja smatram da stvari ne treba gurati pod sto i da koliko god da se mi usaglasimo, postoji razlog da debata o tome bude otvorena i da svako možda kaže svoj stav i svoje mišljenje. Ako jedna ustanova u koju je grad ulagao i uložio velika sredstva, kao što je Divljana, treba da dođe do toga da postane maltene neodrživa, onda smatram da se mora reagovati kojom god merom, ako je to u pitanju. Smena direktora, ako su to privremene mere, ako se pokaže da je takva institucija, odnosno takva ustanova neodrživa, onda završna mera koja možda se uradi je prodaje te imovine. To u ovom trenutku ne razmatramo, pokušavamo da vidimo koji su modaliteti da Divljana preživi i da nastavi da funkcioniše. Nije samo Divljana ustanova koja ne posluje kako treba. Ima ih još u gradu i o svemu će se razgovarati, a ne prihvatati da se problemi iz godine u godinu gomilaju, rečeno je na gradskom veću Niša. Za mene je neprihvatljivo da zbog bilo kakvog mira u kući ne otvaram raspravu i ne podržavam raspravu po bilo kojoj tački. I do sada ste bili svedoci u ovih 2,5 godine rada ovog gradskog veća i mene kao predstavljajućeg gradskog veća da nije bilo zabranjenih tema i da nije se išlo nikada na jedno mišljenje po svaku cenu. Zbog toga smo ove tačke ostavili za drugi put. Prema tome da vidimo šta je to što se može učiniti, ali ste nasledili neke atavizme prošlosti. Govorili smo kada je u pitanju Centar za obrazovanje odraslih, o broju zaposlenih, o nedostatku programa, praktično nemaju posla. I to je ono zbog čega će ponovo biti tema na sledećoj sednici gradskog veća. Ja još jednom kažem, nisam spreman da zbog mira u kući zatvaram oči pred problemima koji postoje. Tačke o programu Divljane i regionalnog centra naći će se ponovo na dnevnom redu gradskog veća ove nedelje. Sednica Skupštine grada Niša zakazana je za 9. februar.